morning on Radio Tracer. Spašavanje. Ne opet gulaš. To je jedino što prevozimo, zar nemaju nikakav gulaš na Spartak Nazore? Znaš, pincet za prenošenje, gulaš možda nije tako uzbudljivo i novac možda nije dobar, ali je bolje nego ništa. Malo, Jonas! Hej, Vens, odavno se nismo vidjeli. Pa, šta ti radiš ovdje? Idem na misiju Zaliv Atlas. Pogledaj moj novi brod, Hyperion. Vidi, očigledno je da nemaš problema sa žutačima. Samo treba da znaš prave ljude i da budeš voljan da prihvatiš opasne misije. Nisam zadovoljan da prevozim gulaš kao većina svemirskih tragača. Vidiš? Šta on misli, ko je on? Pa nije on jedini koji prihvata opasne misije. Da li smo mi to ljubomor? Ja, ljubomora na tog lepotančića, ma nema šansa, ti si očilkala s njim sve vreme. Da, pa šta? Šta misliš kako ti Vaka privlači Varnati tamo kod kuće u Albakairu? Privlači, šta? Kako devojke nateraju momke da ih primete? Hvala na prevodu, dobro bi mi došlo malo podrške ovdje. Da li ga dugo poznaješ? Koga? Vensa? Nekada je radio za konzorcijum, a sada radi za sebe. Ali umešan je u neke sumnjive situacije. U ime zakona, ugasite motore, kapetane. Imamo nalog za pretraživanje za ovaj brod i stavljen u kargo. Zašto su se motori pregrejali? Ajde mala, drži se. Nemoj sad da mi odustaneš. Roberta, da li me čuješ? Roberta!
Ovde Hyperion. Da li si to ti, Vance? Gde si, lepotane? Potrebna pomoć. Brod se pokvario. Pion Nebula. Roberta, u nevolji sam. Malo, upravo sam primila uznemiravajući poziv od Vansa. Zaglavljenje u Skorpion Nebuli, nisi daleko odande, zar ne? Šta radi taj idiot tamo? Ako nastavi tako, propastit će svog fancy Hyperiona. Ne možemo ga ostaviti na cedilu usred nebule. Pune asteroide i mogu biti velike varijacije pritiska. Njegov brod može da eksplodira kao paradajz. Možemo da budemo tamo za 2 sata. Dva naspram jednog. Idemo po tvog lepotančić, a... Otvoreni su svi parametri. Oružje je konfigurisano i provereno. Izračunala sam naš trajektor za direktno presretanje sa Hyperionom, koji je približno 2500 km udaljen. Mislim da smo spremni za malu ekspediciju u Nebulu. Dobro, hajde da započnemo ovaj šou. Čujem neki eho. Zvezdani vojvoda poziva Hyperiona. Vance, da li me čuješ? Malo, šta to? Da, čujem te na 60%. Eno ga! Vance, daj nam signal da te lociramo. Negativno. Ostanite u konfiguraciji prilaska i ja ću doći do vas. Kako to misliš da je brod gotov? Motori su izgoreli. Nema šanse da se poprave. Sve se može popraviti. Ja uzimam stvar u svoje ruke, ako ne popravim, onda... Zaboravi. Radije bih da napustim brod. Već sam proveo 3 sata u ovoj groznoj nebuli. Neću ni minut više ovde da budem. Vance, tragač ne napušta tek tako svoj brod i kargo. Dakle, evo nas su palati. Dakle, motor mora da je u sali za bal. Dobro, to je samo vic. Za brod koji nema šanse za popravku i dalje ima mnogo soka. Naravno, ne može da te odvede do drugog kraja galaksije. Morat ćeš da ga dovedeš na naštimavanje u najbližu astroluku, jer sam morao samo da... Mislim da nam je jasno, Jonas. Samo neka nas odvede odavde. Ne mogu. Nije vredno rizika. Jedino da... Mogao bi da ostavim kargo ovde. To je to. Ostavit ću kontejnere ovde. Mislim da vi u nebuli previše. Vance, a šta tačno imaš na ovom brodu? Imaš obogaćeni tiridijum. A da li si ti normalan? Mogao bi da oduvaš planetu sa polovinom onoga što nosiš ovde. Obogaćeni tiridijum. Ali jedino je Kosmokratska liga ovlašćena da to prenosi i moraš da staviš u posebni kontejner. U tome je problem. Bile su varijacije u temperaturi kargo i atomska masa tiridijuma je destabilizovana. Za par sati ćemo da vidimo lep vatromet. Nemamo vremena za gubljenje, vrati se i odlazimo odavde. Ne možemo to da uradimo. Ako tiridijum eksplodira u nebuli, može da se pretvori u supernovu. Uništit će sve u radijusu od 7 biliona kilometara, uključujući i nastanjene planete. Za Boga, Vance, pa za koga ti radiš uopšte? Za
konzorcijum. Činim im nekoliko usluga. Nije baš da žele da se Kosmokratska liga meša u njihov posao, tako da me dobro plaćaju. Samo pokušavam da zaradim za život, kao i svaki drugi tragač. Ako želiš da nastaviš da živiš posle ovoga, moramo da smislimo neko rešenje, to vrlo brzo. Tvoj kargo samo što nije eksplodirao. Šta ako nađemo način da ogradimo eksploziju? Naprimjer, unutar vrtloga. Iridium eksplodira u sred svemirskog prostora da ne izazove nikakvu štetu. Moglo bi da upali. Sjana! Najbliži smo vrtlogu Jak Round. Koordinate su TB 170145. Ali ovo je suludo. Savršeno. Vance, Jonas, prebacite se na Vojvodu. Ja ću da letim Hyperionom. Nema šanse da te ostavljam samog. Ovoj napravi će biti potreban mehaničar ako želiš da stigneš za vrtloga. U redu, ostani. Izvini, Vance, ali želim da ideš na Vojvodu. Malo, najmanja rupa ili nagli pokret i kargo bi mogao da eksplodira. Zato si mi potrebna, Sjana. Očistit ćeš mi put do asteroida. Morat ću da usporiš sada! Ovo nije vreme kad treba da potučeš rekord u brzini! Budi oprezna, princeso! I ti isto. Asteroidi pravo ispred nas. Polako sad! Nema šanse da uspemo. Ćuti, ili ću da te zavežem za krov. Stani malo, stani! Držite se! Sjana, šta radite? Sijana? Sijana! Sjana, da li me čuješ? Zaboravi, Vance upravlja. Znao sam da nije trebalo da verujem onom nitkomu. Ko zna šta je radio Sjani? U ovom trenutku jedino što možemo da uradimo je da dovedemo Iridium do vrtloga. A posle toga? Nemamo drugog izbora nego da skačemo. O, pa naravno, što se ja nisam sećao?
Pogledaj u mene, ja sam besrcom igrice! Ako imaš sreće, imat ćeš prilike da još ostariš. Doći ćemo do mrtvoga za 15 minuta. Šta se dešava? Nebula, Tiridium. Uspeli smo. Ali, gde su Malo i Jonas? Nije valjda da nisu uspeli? Ajde, požuri! Stižem, ali moram da uđem u parametre. Brod mora da bude u sred vrtloga kada eksplodira, inače neće da funkcioniše. Dobro, sad kad smo napolju, šta da radimo? Stopirat ćemo, hajde da otvorimo vrata. Tiridium je bio previše nestabilan, Sijana. Žao mi je. Malo, Jonas, moja porodica. Hej, stani malo. Oboje smo još uvek živi i eksplozija je trebalo da počisti sve na 1000 kilometara odande. Da smo bili odmah pored. Tiridium nije uopšte ni eksplodirao. Ostavio si ih oboje iza sebe. Upravo si napustio moju porodicu. Sijana, ne razumeš. Ja sam kukavica. Celog svog života sam to. Kukavica. Ali ti si tragač. Ne. Tragač se nikada ne plaši. Zar stvarno misliš da se Malo i Jonas nisu plašili kada su preuzeli kontrolu nad onom tvojom letećom bombom? I samo zato što ne daju svoje živote kako bi spasili milione nevinih ljudi, to nema nikakve veze sa strahom. Moramo da okrenemo. Moramo da im pomognemo. Moramo da im pomognemo. Šta se dešava, momče? Ništa u Heimeru, ništa. Viđao sam ja i ranije taj pogled, definitivno imaš nešto u rukavu. Brod mora da leti sve do centra vrtloga. Znaš to isto kao i ja. Doviđenja, stari prijatelju. Malo ne! Vrtoklavi mali! Preverio si me malo! Preverio si me! Jonase, pridruži se Sijani na Vojvodi. Ona te čeka. A ti? Ima jedan tragač kome moram da pomognem. Malo, Vent je ovde.
Odmah sam iza tebe. Napusti brod i ja ću te pokupiti. Sve još. Malo! Sada. Jonas. Sad sam ovdje, Sijana. Sve je u redu. Sijana, Jonas! Morat ćete da obavestite Robertu da će mrtvog jak Raun biti neupotrebljiv neko vreme. Šta ćeš sada da radiš kad više nemaš brod? Tražit ću posao kopilota ako ima tragač koji me želi. Mislim da ću da prevozim samo gulaš u narednih nekoliko godina. Pazi se, tragaču. Zbogom malo. Idemo! Isporuka gulaša nas čeka u Serlovusu. O ne, opet taj gulaš. Ne možete to da mi radite. Još uvek se oporavljam. Upravo tako, ništa kao laka misija da ponovo staneš na noge. I barem znamo da gulaš neće da eksplodira. To je zato što nisi probao sve svoje recepte.